Jovanu posebno volim i cenim i specijalno sam došla na promociju iz Sarajeva jer sam dobila poseban poziv i zato da ispoštujem, eto 25 godina, nadam se da ću ja na jesen bar moji 35 nekako proslaviti. Iz ovih 25 godina izdvojila kao najlepše i najuzbudljivije? Pa to su uglavnom, naravno, putovanja, druženje sa publikom, s kolegama. Što bi još izdvojila? To su i hitovi, jel, koji su snimljeni. Sad imaš nove pesme i njih večeras promoviš. Jesu, tri nove pesme. Dragan Vrajić Braja, Srki Boj, još momci iz Bosne, iz Hrvatske su radili Poruke, Ljubav života, Ljubi da prođe i plus kompilacija koja će za 6-7 dana kasni štampa, ali dupli CD koji ću pogloniti svima vama. Hvala lepo. Da, dobila si puno poklona, divnog cveća, kao svaka dama i kao svaka zvezda. Ljubav mog života je ime pesme. Da li se pojavila ljubav svog života za ovih 25 godina? Pa jeste, da. Jel čuvaš svoju ljubav? Čuvam, u srcu svome. Eto, srećno ti bilo, Jovana, večeras ćemo se lepo provesti i hvala ti na pozivu. Hvala i tebi, Suzana, jer zaista ja tebe mnogo volim i poštujem tebi i tvoj rad i kao osobu ti si prvenstveno si jedan kvalitetan i dobar čovek. Eto, hvala. Kad ćeš da se rešiš mikrofona? Nikad se neću rešiti mikrofona. Čujem da si ti tvorac pesama novih, Jovane Tipšin. Kad neko ima 25 godina iskustva karijere za sobom, koliko je teško napraviti mu pesmu? A da bude drugačija, a da bude nova, a da bude u njegovom nekom kalupu. Da, kad ja imam skoro 30 godina iskustva, onda nije nikako teško. Jel da? Da, da. U tome znači tajna. U tome, u iskustvu. Mislim da će biti zaista sjajno veče tek pred nama.